ovako, setim se Arsenije moj dragi, kako je dok sam se molio laki. Mrav jedan uz glas laki, s njima prepričavao kako su životinje u Jerusalim išle. Zar baš mrav, časni oče Save? Baš mrav, Arsenije, bravo. Pa zar vi razumete mrave? Umiri se, moj naš Arsenije, čuj što imam reći. Načudi uši svoje, da ti reči neće uteći. Bogu sam još našao i Bog mi je krasni dar dao. Duh sveti me pronašao i nemušti jezik podao. Nemuštim jezikom razumem sve što pričaju biljke i životinje. I od onog što priroda o Bogu zbori, srce mi u pobožnosti plamti i gori. Kakav krasni dar, životinjski jezik znati, da mi je samo u životu imati polovinu vaše svetosti, duhovni oče. Ne hvali me, no priči mojoj pažnji svoju pokloni. Kolike su ti oči, mačko, veće su ti od glave. Odavde te vidim lako, sivu u sred šumske trave, da se vidiš kako obližaš lako. Sita sam ti ja, papigo moj druže, nego se tvom peviju ja divim. Evo i glavu ću da nakrivim i da tvoje moje posmatram još duže. Kažeš, peviju mom se diviš, ha ha ha, radujem se i tekako. Evo i krila ću da rašim, pa da mi vidiš pece svako. Dada su lepa, divna, nigde videla takva nisam. To je zato što ovdje i kupio nisam. Moja superija iz Jerusalima, slavnog grada, gdje je išla cela parada životinja iz ove naše šume. Mijau, kako ja to tek sad čujem, da u Jerusalim odem ja odavno snujem, da vidim grob Hrista moga i mesto vaskrsenja Boga. Životinja je puno išla. Evo i slona, pa nek ti on priča. Čujem da ste u Jerusalim išli. Ah da, a ja čak 2 put. Čak 2 put, kakva sreća. Da, ali me sad malo bole pleća. Što? U Jerusalimu smo zajedno vidjeli svašta, svetinje velike i crkve još veće, pa posle mjesec dana dođe vrijeme da se kreće. I čas da se od Jerusalima s tugom prašta, kad na pola puta unazad čujem ti ja iz trave da viče glasić mali, A ja? te uvo svonih travi. Šmrc. U Jerusalimu svi su bili, mesto groba i vaskrsenja posetili. A sada se svi sem mene vraćaju kući. Oh, kako sam malen, od tuge ću pući. Kad to čuh bi mi žao, i istog sam trenutka znao, da ću mravu pomoći Jerusalim da vidi. Pa mu rekoh, malenosti se svoje ne stidi. Hristos nas je naučio da se uz ljubav sve ume, pa imam predlog za te, mali moj kume. U surlu se moju popni, pa će te ja odvesti da vidiš Jerusalim. I stvarno si to uradio? Pa da, bližnjem svom pomagati treba, uvek i u prilici svakoj. U pomaganju se krije sreća, čak i ako te malo posle bole pleća. Kako si ti samo dobar, slone, a da pomogneš ti meni da smažem papagaja? Ha. Ova me pričat ću svima. Eto, to ti je bila ta priča. No možeš li u njoj, Arsenije, pouku pronaći? Da za milost njenu ne ostaneš kraći. Pa mudrost je njena u ovome, časni oče, da kao što slon mravu pomagati poče, da se i mi našim bližnjima i našoj braći
u svakoj nevolji možemo i trebamo naći. Da pomažemo jedni druge, a ne od drugih da pravimo sluge. Da volim bližnje svoje, pa kad Hristos pogleda u srce moje, u njemu odraz svoj da nađe. Baš tako, dobri moji brate, i da će Bog i ovoj publici da se vrate mir i ljubav Božija u njihova srce draga, jer od toga nema većeg blaga. Nije bilo lepša klinca od mladog raska srpskog princa. On ne htje da biti vladar, već pobeže u Hilandar.